Novak Đoković, rekli smo nekoliko puta od jutros, ispisao je istoriju svjetskog tenisa u Parizu, osvojio je treću Grand Slam titulu na Roland Garrosu i 23. u svojoj karijeri, tako postao najbolji teniser svih vremena. I jedini koji ima osvojena tri Grand Slema u Melbourneu, Parizu, Londonu i u Njujorku. Osvojio je do sada skoro sve što se može osvojiti u tenisu, nedostaje mu jedino kalendarski Grand Slam i zlatna medalja na olimpijskim igrama. Gde će se zaustaviti Novak? A gde će se zaustaviti Nikola Jokić? E, o tome danas razgovaram sa sportskim novinarom Vojinom Veličkovićem. On je moj gost, dobrodošli. Hvala vam. I jeste li očekivali ovo ispisivanje? Hvala na pozivu, jesam. Pa jesam, pa sve je to govorilo da je Novak... Pa onog trenutka kad je bilo definitivno da Nadal neće igrati, bilo je jasno da je Novak najveći favorit i on je to opravdao, tako da ovaj... Dobro, a jeste tako misli pre ovog meča sa mladim Špancem u sredu četvrtak ili to ste potpuno osigurali nakon te pobede? Pa, mislim, pred finale je bilo sigurno, ali je sigurno i to da je taj duel s Alcarazom u perspektivi bio najteži mogući i da je to bilo finale pre finala. Na sreću Novaku trajao je dva seta jer je posle drugog seta već na početku trećeg Alcaraz su počeli da hvataju grčevi i više nije mogao da pusti dostojan otpor, ali s druge strane to je deo sporta, mislim, povrede su deo sporta baš kao reket i loptica, tako da tu jednostavno tako je kako je. A Novaku je to pomoglo jer prvo lišio se velikog napora u polufinalu i samim tim ušao mnogo odmorniji u finale. Da, i mnogi su bili skeptični pred taj meč sa Alcarazom. Bili su ovde, bio je kolega Veljko sa Tanjuga i bila je koleginica Jelena i mi smo komentarisali, rekli su svi 3-2 da će biti. Ali eto, bilo je bolje. Pa bilo je bolje zato što se Alcaraz u tom trenutku, kažem, počeli su hvatati grčevi. Verujem da bi bio veoma neizvestan meč. Ne kažem da bi Novak sigurno pobedio. Bilo bi to sigurno veoma neizvestan meč, ali mislim da bi opet Novak kao i uvek, kao i mnogo puta našao način kako dođe do pobede. A finale je bilo ipak mnogo lakše nego što je... I juče je krenuo furiozno i 90 minuta je trajao ovaj prvi set. Šta su bili prelomni trenuci juče? Pa dobro, Nole je malo slabije ušao u meč. Bilo je malo više izgrešio u prva tri gema. Videla se napetost, videla se nervoza, jer ipak je ogroman ulog bio, ali to je njegovo iskustvo, njegov kvalitet. On je to brzo prevazišao, potom je uzeo stvari u svoje ruke i jednostavno... Pa presudio je kvalitet i iskustvo. A oba faktora koja su izuzetno bitna u sportu su na Novakovoj strani, odnosno na Ruda. Tako da drugačije nije ni moglo da bude. Filip Šatrija stadion je bio juče prepun i pričali smo i pogotovo i koliko su skočile cene pred polufinalni meč sa Alcarazom kad je bio. Videli smo ko je sve bio, i Ibrahimović, Mbappe, gomila još futbalera, i Hugh Grant, i ne znam sad... Sve zvezde su došle da gledaju najveću zvezdu našeg Noleta. Šta sad da očekujemo? Je li Wimbledon izvestan? Je li ovaj kalendarski Grand Slam koji mu fali izvestan? Pa ja verujem da je to njegov sljedeći cilj. Ja sam sigurno da Nole neće stati sada. Jednostavno, on je prešao pola puta do kalendarskog Grand Slema. Jednom je bio veoma blizu, delio ga je samo jedan meč pre dve godine kada je izgubio finale US Opena od Medvedeva. Sigurno će probati. On je već u zaletu, tako da on ne mora mnogo baš da dodaje snagu. On je već u zaletu. I siguran sam da će probati do godine da osvoji olimpijadu u Parizu na ovom istom Roland Garrosu gde je sada treći put triumfovo. Tako da Nole ima jake motive da nastavi u istom ritmu i ja verujem da će tako i biti. On je juče pobedio i sad zaista je postao najbolji i najveći svih vremena i kad je pevao himnu Bože pravde tu su bile i smeh i radovanje i suze i sve je bilo. Šta mi od Novaka da naučimo? I on je i rekao juče da u obraćanju uputio i svoje deci da žive u sadašnjosti i da veruju u svoje snove. Rekao je da on nema nameru još da se penzioniše, što ni mi ne želimo. Prvo mi recite, šta mi od Noleta da naučimo sad? Pa mislim, Nole je sjajan uzor za omladinu. Sjajan uzor i za mlade sportiste i za mlade koji se ne bave sportom, jer on je jedna plemenita osoba, patriota, znači čovjek koji je došao do nenormalnog uspeha fenomenalnim radom. On nije došao ni jednom prečicom. Znači, Nole prvo ima talenat, a drugo imao je želju da radi maksimalno. Znači, nijednog trenutka u svojoj karijeri on nije odustao od rada, niti je probao na bilo koji drugi način, sem radom dođe do velikih uspeha. Tako da, mislim, on je sjajan uzor za svakoga. Da, on ima punih 36. 36 je napunio pred par nedelja. Da, punih 36 godina, dakle u 37. godini. Do kad još može da mislite da igra na ovakvom nivou?
Pa ja verujem da će on probati kao i Federer. Znači, jednostavno, što ne bi igrao do 40. Znači, jednostavno, dok njegovo telo dozvoljava da on igra vrhunski sport, zašto ne bi? Da. Jesmo li u pravu kada kažemo ono zbog čega je nekada ovde, jeli što, ok, nije lepo, ali je bilo tako, je bio je možda i na trenutke predmet podsmeha, te njegove joge, načini, njegove ishrane i sve to na koje je on. Je li to ulaganje sada u njegovu, to je zapravo bilo ulaganje u njegovu budućnost i sve ono da Nole sada s 36 bude pandan momcima od 25-6, jesu li konačno oni koji nisu verovali to shvatili šta je to značilo? Pa ja se nadam da jesu, jer jednostavno Noletov organizam je malo specifičan. Vi se sećate verovatno i gledalci da je njegova prelomna godina u karijeri bila 2010. kad je upoznao doktora Četojevića koji je izbacio gluten iz njegove ishrane, promenio ishranu, oslobodio ga onih alergija, problema sa disanjem, znači te slabosti zbog kojih je ponekad morao da predaje mečeve, jer jednostavno organizam nije mogo da izdrži te napore. Od tog trenutka je Nole krenuo kao mašina prema osvajanju svih, kao mašina sa ljudskim srcem i dušom u osvajanje svih tih pehara i trofeja. Dakle, njegova ishrana je specifična i on je na vreme to shvatio, na vreme se prilagodio i zato je od svog tela napravio praktično neprikosnovenog šampiona. I ljudi to moraju da shvate da jednostavno nisu svi ljudi isti i da treba naći svoj način ishrane. E, dobro, sad smo pomenuli Federera, on se povukao, Nadal posle operacije, čisto sumnjamo da će se vratiti, ako se vrati, sigurni smo da to neće biti ta forma. Ko Nole tu sad stoji na putu? Pa sad, zavisi šta smatramo, šta je put. Mislim, prvo na putu do ovih... Ko će mu biti najveći rival? Pa verovatno Carlos Alcaraz i Daniil Medvedev u ovom trenutku, sigurno. Doće tu još neki igrači, recimo Holger Rune, vrlo neprijatan za njega, savlada ga u jednom veoma bitnom meču, finalu Mastersa u Parizu prošle godine, i on ima 20 godina mladije. Tu ima nekoliko igrača koji će probati da mu štrpnu po neki pehar i koji će u nekom trenutku normalno biološki naslediti njega na prvom mestu kao dominantnog tenisera, ali sumnjam da će oni moći da ugroze to nasleđe koje Nole ostavlja, tog velikog šampiona, rekordera u svim mogućim situacijama. Možda Alcaraz, ali to je za jedno 15 godina me zovite pa ćemo da pričamo o tome. Ali Rud je juče izgubio svoje treće Grand Slam finale. Koliko je to frustrirajuće? Ali dobro je Rud igrao juče. Pa jeste, ali u stvari on je igrao koliko mu je Nole dao. I jednostavno, Rud je raširio krila na početku kada je Nole bio malo nervozan. Čim je Nole podigao igru, čim se rešio tih problema sa tenzijom, tu više nije bilo znaka pitanja ko će da pobedi. Rud je šampion malih turnira. Dakle, od sve one turnire koje je osvojio, nijedan nije iznad serije 250, znači to je najniži nivo ATP tura. Nikad nije osvojio ni Masters, ni Grand Slam. Verovatno će u nekom trenutku uspeti to da osvoji, malo će imati sreće, ali nikada neće biti ekstra igrač. E, dobra, aj sad za tri nedelje Wimbledon, jeli? Tako je. I malo pre ste mi rekli, nema tu... Pa dobro, nema tu prepreka. Ne postoji 100% ništa u sportu. Dobro, ali... Ali šanse da Nole su ogromne. Dobro. I onda ide taj US Open, to je na betonu. E, sad ovi mladi igrači, dobri, mnogo ih je dobrih na betonu. Tako, pa recimo od Medvedeva koji je pobedio pre dve godine Novaka u finalu US Opena, koji je do dolaska na šljaku ima mislim da 5 titula zaredom na betonu, do Alcaraza koji čak možda bolje igra na betonu nego na šljaci, Rubljov je odličan na betonu, recimo sam Rune je odličan na betonu, Sinner, znači tu ima tih mladih lavova koji su veoma opasni, što ne znači da će sad on imati veće šanse, ali će imati mnogo veće šanse da ugroze Novaka na betonu i US Opena nego na travi Wimbledona. Na Wimbledonu bi mogao da bude Kyrgios opasan kao prošle godine, ali Kyrgios nije igrao još od oktobra. Mislim da će igrati ove nedelje, prijavio se, operisao je koleno, vraća se, ali to je velika enigma u kakvom će on stanju da se vrati i da li će moći da podigne formu za samo tri nedelje posle koliko jedno 8 meseci neigranja da bi mogao da ugrozi nekoga kao što je Novak. E sad kad Nole se vraća na prvo mesto. Da, on se vratio danas. Vratio se, da. I koliko mu sad žreb, kad ste šampion, kad ste prvi na poziciji, koliko vam sad žreb ide na ruku? Pa ide sigurno više bolje nego kao, evo recimo on je bio treći nosilac u Parizu i morao je na Alcaraza za veću polufinalu. Znači da je izgubio recimo od Alcaraza u polufinalu, osvojio bi znatno manje poena, pa čak i znatno manje novca, a druga je stvar da izgubite u finalu. Znači uvek je bolje biti prvi ili drugi nosilac, jer to ipak daje nek relativno dobar, najbolji mogući žreb. Relativno, ne uvek, ali relativno. E, dobro. Drugi Srbin koji također ispisuje stranice istorije sporta, košarke, Nikola Jokić i čini nam se, pa evo i vi ste malo pre rekli da mnogo je prošlo od Stojakovića, od Divca, od onog vremena kad nismo imali
ovu ushićenost da gledamo šta se to dešava preko okeana u NBA-u i šta će, jel nam, neću kažem, jel nam Jokić drugi Nole, on je za sebe velika faca, veliki igrač, veliki šampion, ali koliko ćemo uživati u njegovim bravurama? Ja verujem da hoćemo, već, no, ja se nadam i ne vidim razloga zašto tako ne bi bilo da će Jokić i Denver već noćas, dakle, sutra u ovo doba ćemo već imati šampiona. Prvi put neko koji je iz Srbije, koji je tako dominirao NBA ligom i bio glavna zvezda svog kluba i to dominantno glavna zvezda u osvajanju tog šampionskog prstena. Da. Ranije, mislim, vraćamo se sve isto kao pre 10 godina u sjajne stvari. Ne moramo da bdimo do 3-4 ujutro da bismo gledali te mečeve, možemo sad da vratimo. Možda to neće imati tu draž kao kad smo čekali, ali opet se vraćamo u tu eru kada su neprospavane noći. Ali siguran sam da će pravi ljubitelji gledati u real time-u, da neće ni čekati. Puno njih, a i nema svaku to da vraća. Da, ne može svakom da vrati. Peta utakmica već vodi Jokićem Denver sa 3-1. I igra sad kod kuće, što je jako važno. Da. Znači ovo je peta, petu igra kod kuće, šestu bi morao da igra u gostima, a sedma je opet kod kuće. Ali ne vidim razloga zašto, jer sad je pritisak je na Majamiju, pošto Majami više ne sme da izgubi ni jednu. Denver sme da izgubi i ovu i sledeću, pa opet ima šanse da pobedi. A Majami više ne sme ni jednu da izgubi. I zato je pritisak ogroman na gostima. Tako da stvarno, a mislim da je Denver realno bolji tim, imaju bolje igrače. Mislim, Jokić je sigurno najbolji igrač NBA lige. Dakle, imaju njega, imaju svi ostali u prvoj petorci su stvarno sjajni igrači, sazreli su, pogotovo kad je Jokić na terenu, oni baš deluju kao jedna šampionska mašina. Tako da ja verujem. To znači da će Nole biti u pravu kad je rekao juče da će se i posle NBA utakmice pevati Bože pravde. Tako je. Sigurni ste to? Ja sam sigurno 100%. Možda ne noćas, mada ja vjerujem da je noćas, ali do kraja nedelje sigurno. Dobro, hoće pasti za kucavanje neko? Kako da ne? Ništa bez toga. Dobro, i evo, da završim ovaj razgovor, gledat ćemo šta će Jokić uraditi, ali da se za kraj vratim na Noleta. Juče je na konferenciji za novinare govorio i Goran Ivanišević i kada su ga pitali u čemu je tajna Novaka Đokovića, naglasio je, kao što Andy Roddick rekao, Novak protivniku prvo uzme noge, pa dušu, a onda ti iskopa grob, pa te sahrani na terenu. Odlično je to rekao. Odlično je stvarno kako Novak igra. Nole je perfektan i tehnički i taktički. To je verovatno jedan od razloga zašto je postigao sve to što jeste. Znači, on ima stvarno, ima sjajnu igru, sjajne elemente igre, ali ume i da ih iskoristi i ume da nađe način kako da igra protiv svakog protivnika. Znači, to je, jedno smo pričali i on mi je isto to rekao, tu smo se složili da je jedan od kvaliteta njegovog tenisa taj što može da se adaptira na svakog protivnika. Znači, da li ovaj dobro servira, da li dobro returnira, da li dobro igra forehand, backhand, Nole će naći načina kako da mu izađe na crtu i da ga savlada. Ništa, vidimo se ovde posle Wimbledona. Ili možda bar pred finale. Tako je. Hvala. Hvala vama na pozivu.